Poštovani gosti, poštovani profesori i dragi učenici. Danas je poseban dan u životu naše ekonomsko-trgovinske škole, jer smo se okupili oko održavanja polufinalnog takmičenja u besedništvu Slavoslov. Ovo takmičenje nije samo prilika za pokazivanje veština u govoru, već i prilika da se dublje uronimo u našu kulturu, tradiciju i duhovnost. Ponosno ističemo da smo danas domaćini i učesnicima iz raznih krajeva Srbije, što nas čini još više svesnim važnosti ovog događaja. Naša škola, neka danas naša škola bude mesto gde se spajaju različite perspektive, gde se susreću različite ideje i gde se slavi bogatstvo naše jezičke i kulturne baštine. Zahvaljujemo Crkvenoj zajednici Smederevo, koja je prepoznala važnost očuvanja naše tradicije. Hvala im na posvećenosti i podršci. Dragi takmičari, želim vam svu sreću i uspeh u današnjem takmičenju. Ovo je vaša prilika da zasijate, da pokažete svoje talente i da inspirišete sve prisutne svojim govorom. Budite sigurni da ste već pobednici, jer ste hrabro stupili na ovu scenu kako biste se izrazili i pokazali svetu svoje veštine. Poštovani profesori, hvala vam što ste uložili trud i vreme u pripremu učenika za ovo takmičenje. Vaša podrška i mentorstvo su od neprocenjivog značaja za razvoj naše mlade generacije i mi vam se duboko zahvaljujemo na vašem angažmanu. Na kraju, želim da izrazim nadu da će ovo takmičenje biti ne samo izvor takmičarskog duha, već i prilika za izgradnju trajnih prijateljstava i veza među učesnicima. Neka ovo bude dan koji ćemo dugo pamtiti, ispunjen inspiracijom, dostignućima i zajedništvom. Hvala vam što ste danas ovde sa nama. Želim vam prijatno takmičenje i neka najbolji pobedi. Hvala. Jezik je moj trska hitrog pisara. Vo pervje bije slovo, i slovo bije k Bogu, i Bog bije slovo. Kao i naše večerašnje voditeljke, sveti apostol i evanđelist Jovan Bogoslov ovako počeo opisivati ono sve što se radi nas zbilo. Krst, grob, tridnevno vaskrsenje, uzlazak na nebo i na kraju otkrovenju i drugi i slavni dolazak. Teče iz srca mog reč dobra, kaže psalam, a ja kažem kako veliku moć ima reč, kako jako oružje je reč, kako su neslućene i dubine i visine u koje nas može odvesti. Treba moliti Gospoda iskrenim jezikom i čistim srcem, da nas odvede u večno carstvo svoje, u visine nedostižne i ljudskim očima i ljudskoj duši. U početku je reč izazvala i dovela nam zaista svetlost. Upravo tu svetlost sačuvao nam je jedan hromi vuk, zapisujući narodnu motvornu. Moji preci, Ćirilo i Metodije, došli su u Moravsku kako bi sastavili pismo ljubavi, kako bi sastavili glagoljicu. To pismo sastavili su iz grčkog jezika, koji je u to vreme sa latinskim na zapadu bio globalni jezik. Treba govoriti jezikom ljubavi, jer najbolju poeziju piše narod na svom jeziku, kaže Isidora Sekulić. O melodiji jezika govori nam Rastko Petrović. A čovek piše, stvara najlepše bajke, poeziju. Čovek najlepše snove sanja na svom jeziku. Ako ljubavi nemam,
ništa sam. Vekovima čitamo himnu ljubavi svetog apostola Pavla, zapisan u trskom hitro pisar. I zaista, i da jezike anđelske i čovečije govorim, a ljubavi nemam, ništa sam. Na dan maternjeg jezika setio sam se da se evanđelje na vaskršnoj liturgija čita na mnogo jezika. Kako je to lepo. Tu pomisao sustiglo je pitanje zašto. Na praznik pedesetnice, duhova, trojice, kako je poznatije u našem narodu, sećamo se silaska Svetog Duha na apostola. Posle čega su počeli govoriti na različitim jezicima. Svi ljudi koji su se u to vreme zadesili u Jerusalimu mogli su čuti evanđelje, radosnu reč Božiju na svom jeziku. Zamislite ushićenje, uzbuđenje ljudi koji su mogli čuti jedne proste ribare kako govore tu reč na različitim jezicima. Gospod nas hoće zadiviti i na praznik njegovog vaskrsenja nam poručuje: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Ta reč sišla je u ljudsko telo, u ljudsko obličje, obožila ga, odvela ga kroz pakao, provela, pokazala mu muke. I ta reč je vaskrsla. Vaskrsla je telo čovečije. Kako dušu, tako i telo. Majka, vaskrs, ljubav, slovo, pisaljka. Najlepše su reči. Vratimo se na početak. Bo prvi je bije slovo, i slovo bije Bogu, i Bog bije slovo. Nastavite niz, pišući i govoreći. Naredni besednik koga ćemo čuti je Dušan Đorđević. Život po deklinaciji. Da, da, dobro ste čuli. Šta je život? Život je oblik postojanja živih bića. Za nas ljude najviša forma kretanja materije, pojava najsloženija i najznačajnija. Neću se baviti naučnim klasifikacijama života na zemlji, to prepuštam stručnjacima, već govoreću iz ugla mladića koji živi, raduje se, tuguje, promišlja, sagledava sve pojavnosti koje nas čine živima. Da li je svaki život živa pojava? Da li se neko čini samo u nama, u očima posmatrača, živim, a negde u sebi on je nestao, gubi se, kopni? Literatura nam je dala bezbroj primera kako je neko mrtav, a živ, neko drugi živi u mrtvilu, sivilu, očuđeno. Ovu našu pojavu predstavit ću vam na jedan interesantan način, po deklinaciji, po gramatici. Nominativ, ko, šta, život, jedan, jedinstven, neponovljiv, treba ga koristiti za postavljanje ciljeva, ispunjavanja istih. Treba ga živjeti smisleno i hrabro. Treba ga učiniti vrednim postojanja svakog od nas. Genitiv. Od koga? Od čega? Od života? Šta uzeti, a šta mu dati? Uzeti svaki tren koji bitišemo, lepo ga čuvati i dati mu notu večnosti kroz dela koje ćemo ostaviti u amanet. Kome? Čemu? Životu. Podariti mu lepe trenutke, beskrajne osmehe, sreću sveta. Zašto? Jer je jedan,
jedinstven, jer u kakvu lepotu ga mi kreiramo, on će se i u to pretvoriti. Kome? Čemu? Životu. Obdariti ga lepim trenucima, radovati sebe i druge, graditi mostove prijateljstva, učiniti dane koji će se tek roditi humanim, čistim, svežim. Hej, živote moj, želim da ti poklonim melodiju punu topline i da ti zahvalim što sam samo jedna od čestica koja pokušava da se ne izbriše jer želi da ostavi trag svog postojanja. S kim? Čime? Borite se svim plemenitim sredstvima da on što duže traje. Pronalaziti nove lekove za njegovo ozdravljenje. Pevati mu spavanke za miran san. Hrabrimo ga kad zastane. Ne dozvoliti mu da uvene na putu koji mu je predrodećen rođenjem. Usmeravati iskrene molitve Bogu, koji nas štiti, čuva i pazi, koji nam daje bezbroj šansi da kada padnemo, ustanemo, udahnemo duboko i nastavimo napred. O kome? O čemu? O životu treba pričati, mlade ljude savjetovati kako da ga sačuvaju od hiljade zala koje vrebaju u ovim teškim vremenima. Ovom svojom besedom životu dajem prednost, dajem krila da se razmaše. Hrabrim ga da ne posustane ni spred jedne prepreke i da pokaže da nismo uzalud rođeni, beskorisno trajali, nestali kao malena iskra u vatri koju odnosi vihor mržnje, zavisti i nestajanja. Život. Života. Životu. Život. Živote. Životom. Životu. Životu dajmo sve ono najlepše. Ispunimo sve svoje želje, snove i ideale. Jer samo od takvog života možemo očekivati drugi, lepši, zasluženi život posle ovog života. Sada ćemo uživati u besedi Andrije Ristića. Pomaže Bog, braći i sestre. Danas sa vama želim diskutovati na temu smrti. Svima nama je prošla ta udarna misao kroz glavu, pa čak i samo pitanje kakva će mene sudbina dočekati. Izgovarajući samu reč sudbina, glavna asocijacija sa kojom je povezujemo je potencijalna nesreća koja nas jednog dana može zadesiti, ili pak neka teška neizlečiva bolest, ili nešto toliko tragično, pa zato kažemo pogodila nas je sudbina. To zvuči toliko fatalistički da odmah u nama rađa strah od budućih događaja. Ipak, danas se neću baviti mračnim događajama koje mogu pogoditi moj ili bilo čiji život ovde, jer bi takav spisak bio podugačak, a možda nikada ne završen. Svakako, ne mogu vas razveseliti nečim svetlim i radosnim, jer će tema današnje besede biti nešto što zvuči mnogo strašnije od same reči sudbina. Kako vas ne bi držao u neizvesnosti, red je da vam saopštim da govorim o duhovnoj smrti. Možda mislite da je duhovna smrt poput sintagme, koja se po smislu ne može čak ni izgovoriti. Ona je poput formulacije okrugli kvadrat ili gvozdeno drvo. Pa, svima nama je ovde jasno da okrugli kvadrat ili gvozdeno drvo ne postoji u prirodi i da su kao celina neodrživi. Dakle, ili je nešto gvozdeno, ili je nešto drveno. Pa tako možemo da shvatimo i duhovnu smrt. Ili je nešto smrtno i propadajuće, ili je nešto večno, poput duhovnosti.
Ipak, ja tvrdim da postoji nešto što se zove duhovna smrt. Duhovnu smrt razumem kao naličje, fenomena, koja je neiscrpna tema romanopisaca. Znate svi o čemu pričam, reč je o ljubavi. I tek onda, kada čovjek zavoli drugog, shvati da je s njim povezan ovom večnom dimenzijom. Ta osoba je čitav svet za njega i on osmišljava čitav njegov život. Svakako, danas vam neću pričati o ljubavi između muškarca i žene, već i o ljubavi prema svojim bližnjima. Iako ti svi ljudi imaju svoje mesto u mom srcu, niko nikada neće biti voljen, kao što je bila ona osoba od koje sam prvi put doživeo pravu, istinsku ljubav. A vi, da li ste vi doživeli tu pravu ljubav? Šta je sa duhovnom smrti? Da li je vi imate u iskustvu? Vidite, ja sam i ljubav i duhovnu smrt proživao kroz jednu ličnost. Mog deku. Moj deka. Onaj kojeg već godinama nema, koji po pričama moga oca i majke sada ore nebeske njive, tako mi povremeno dođe u san. Postavio sam mu sva ona pitanja koja su mi padala na pamet dok sam svima govorio kakav je on zapravo bio čovek. Moj deka. Na sve je često bio namrgođen, ali na svoju unuk je beskrajno ponosan. Grlio bi uvek kada bi mu prišli, davao i kada nema, pričao samo kada ga pitaju i stvarao sve ono što nama treba. Moj deka. U uglu njegove sobe na stolici od hrastovine uvek bi visila kožna jakna sa džepovima dubljim od istine. Za nju nije znao svako, samo moja seka i ja. Jer u njoj se krilo blago koje je samo nas čekalo. Možda mislite da su to bili novci ili neko svetsko čudo. Nije reč o ni o kakvim novcima, već o dekinom srcu. Svakom od nas nedostaje makar ta jedna osoba, da li to bio deka, baka ili neka bivša ljubav. Pa tako krene suzica na kraju svake pesme, priče, filma, najbezveznije serije. Zato grli, dok još možeš. Grli one koje žarko voliš. Jer jednom kada večno odu, sve bih dao da ih opet vidiš. Zapamtite, zagrljajem čuvamo jedni druge od zaborava. Domovina, to nije mrtva gruda koja nas gvozdenom rukom steže. To je ljubav za oblak što plovi ovuda. Dopreše do mene ove stihovi pesnika Dušana Vasiljeva. Ja ih čuh tek sad, iako sam ih ponavljala na času srpskog. I nešto čudno se dogodilo u meni. Znate dobro taj osjećaj svi. Stotinu puta prođete pored neke kuće, ograde, zgrade, dvorišta, a onda ih ugledate i zapitate se da li su uvek bili tu. Tako je i meni bilo sa tom rečju domovina, kao da sam je prvi put čula. I možda je to samo reč. Zašto mi se nešto toliko uzburkalo u meni? I zašto mi se odjednom plače i smeje istovremeno? I zašto mi se grudi pune ponosa, a oči suzama? Domovina, to su sve one spone kojima nas život zase spaja, radost kada naša zvona zazvone, toplota majčinog zagrljaja. Teku u meni ovi davno naučeni stihovi. I svaku reč tek sada razumem. Čujem. I svaka reč duboko dopire moje duši. Sledeće ćemo uživati u besedi našeg Danila Arnautovića. Ko ide za mnom, neće hoditi po tami. Reči su Gospoda našeg Isusa Hrista, kao i tema na koju ću danas govoriti. Biti hrišćanin, braću i sestre, ne znači biti savršen ili bez mane, već da svakda težimo ka savršenstvu, jer smo na to i pozvani.
Zato odvratimo srca naša od ljubavi prema vidljivim stvarima i ne vezujemo se za njih, da ne postanemo njihovi robovi i da ne propadnemo zajedno sa njima jer su prolazne. Jedino Hristos ostaje vavek. Njemu predajmo celo naše srce i vidjet ćemo kako Carstvo Božje dolazi ka nama. Ako neko traži Boga, ne samo da će njega pronaći, nego će pronaći i sebe samog. Biti hrišćanin znači da svakda treba da se ugledamo na Isusa Hrista i da gledamo kroz Hrista jedan drugoga. Tada nikada ne bi videli mane drugih ljudi. Sve te naše misli su praznoslov i ono što je prolazno. Kada bi gledali kroz Hrista, mi bi svakoga gledali kao našu večnu braću i sestre. I zato volimo jedni druge takvi kakvi jesu. Zato što su Hristovi. Zato što ih Hristos voli. I kada vidimo da neko od braći se stara naši greši, teško greši, ne mislimo da smo ikako bolji od njih. Jer ne znamo koliko ćemo dugo istrajati u našem dobu. Zemlja smo i u zemlju ćemo otići. Zato se ne uzdižimo jedni iznad drugih. Ne ponesimo se ni snagom, ni lepotom svojih tela, koje mala bolest može da obori i uništi. Zar ne vidite kako silni i mladi umiru? Nego se svakda molite da vas se seti Gospod Bog u carstvu svome. I zaista, brzo će pasti onaj koji sve svoje brige ne preda Bogu i ne prepušti se njegovoj svetoj volji. Zaista, širok je put ovde i ugodan za uživanje. Ali, o bezumni čoveče, dokle ćeš tonuti? Ne skuplje propadljivo bogatstvo na zemlji. Ostavi se toga i pokaj se carstva radi Božjega. Gle, videk brata mojega kako leži u grobu bez slave i lepote. Šta dakle mi čekamo i čemu se nadamo? Ostavimo sve to i predajmo naš život Gospodu Isusu Hristu. Bog uvek za nas čini mnogo više nego što mi zaslužujemo i više nego što se nadamo i tražimo. Zato ne pripisujemo sebi nikakvo dobro delo, niti kakvom čoveku ikakvu moć, nego se svakda vraćamo Bogu bez koga čovek ništa nema. On mora biti naš najviši i poslednji cilj ako zaista želimo da budemo srećni. Ako je neko zaista mudar, veselit će se samo u Bogu, nadat će se samo u njega, jer niko nije blag osim jednoga Boga. I praštajte svakome, jer ako Bog oprašta nama naše grehe, ko smo mi da ne oprostimo drugima? Jednu stvar imajte uvek na umu. Ako ne oprostite, zaboravite na raj. I zaista, ko ide za njim, imaće svetlost života. Ko ima uši da čuje, neka čuje. Amin. Imamo radost i zadovoljstvo da sada poslušamo besedu Milice Petković. U početku beše tmina, a onda kroz mali prorez, pa posle i veći, na mekoj, sad još i krvavoj vreći, izronile su ručice. Zatim i cijelo lice, jednog malog borca, jedne male prokletnice. Mene su hitre babice izvukle na vrijeme. Pažljivo me položile majicu naručje i tako se nama dočekale moje prvo svitanje. Svete, stigla sam! Jeste ono što bih rekla da me nisu prostrelili osudama, već drugog dana. Verujem da se nisu nadali meni. Šta više, sigurna sam da su ipak očekivali nekoga drugog. Ovo je jedna velika greška i krivac se mora naći. Ali barem nisam sama, jer krive smo i ja, a i mama. Izgleda da je moj najveći greh što sam rođena, ne kao svetski junak, već kao tvoja sluškinja. Ja nisam tu da budem prestolonaslednik, poštovani savjetnik, izumitelj, a kamoli produhovljenik. Svi znamo zašto sam ja ovdje.
I svi znamo da nemam prava da se žalim. A kamoli da nešto više tražim, jer se od mene zahteva tek toliko. Nadaš se mojim nežnim rukama nakon napornog rada. Željen si mekih usana da te celivaju do sutona. Očekuješ neke mile oči da te pomno prate, dok teatralno koračaš kroz trpezare. A moje su oči kao simonidije. Više ni nisu moje. Baš kao što više ništa nije moje. Ja sam previše visoka. Nisu više niska. Ponekad sam neuhranjena, a nekad sam dostupna u drugoj veličini. Glas što dospeva iz petljanih glasnica ti se ne dopada. Smatraš da je previše piskav, naporan, netrpeljiv. A misliš li da si možda baš ti netrpeljiv? Ti, što očekuješ? Zahtevaš, ucenjuješ, daviš i slamaš. A pritom, ne nudiš ništa za uzret. Zašto? Zašto je sramota da tražimo tebe onoliko koliko ti sama poklanjam? Zašto ne vidiš da sam baš ja rođena za velike stvari? Zašto ne vidiš da sam ja mnogo više od ove kecelje, ove spavačice, ovih rukavica, ovog tela? Možda bi bilo najlakše da me rasporiš. I sadržinu utrobe moje, u koje sve svoje nade polažeš, samo prospaš. Na svijetu joj hoće li biti zapanjeni ili zgroženi. Ali mene nije strah. Baš kao što ni nju nije bilo strah kada je zatekla svoje raspeto čedo. A od čega dalje da strepim kada je sve već počinjeno? Navikli smo da se od nas kradu naučni radovi. Umetnine, udovi, lična svojina, deca pa i čednost. Ali na kraju dana mi dalje želimo da stanemo ponosno pokraj vas. Ne kao privezak, već kao saveznik. Ispravite me ako grešim, ali zar baš to nije bila originalna ideja? I stoga te preklinjem. Vrati se. Budi ono što si obećao da ćeš biti još prvog dana. Jer mi nismo stvoreni za pregrizanje grkljena i slamanje krhkog rebra. Sada jednim aplauzom pozdravimo Anastasiju Milosavljević. Pomože Bog, braći i sestre. Ja sam Anastasija Milosavljević i danas ću vam pričati o nasledstvu. Slušaj me tako moju baku kako priča, ma, oni su rodali ne pričaju zbog podele zemljišta. Onda sam razmišljala da li ljudi stvarno ne pričaju zbog parčeta zemlje, da li im je život zavisio od tog parčeta. Na ovo pitanje mogu dati jedan odgovor, a to je podela nasledstva. Samo podela može dovesti do svađe između brata i sestre, takmičenje rođaka u nasleđenoj imovini, pa čak i do kratke slave koja nas može voditi kroz putove kroz koje ne bismo trebali ići. Postoji evanđelska priča o bludnome sinu, gde je otac imao dva sina, od kojih je mlađi želeo samostalnost. To je značilo da dobije deo nasledstva koji mu pripada. To se i dogodilo. Otac mu ispunio želju. Svi bismo mi očekivali da mlađi sin ulaže u imanje, proširi ga, jednom rečju uspe. Međutim, dešava se suprotno. Sin sve ono što nije stekao je prodao, a sam novac potrošio. On do te mere strada da u jednom trenutku nije imao šta da jede, ostaje bez ičega. Sin, svestan svojih postupaka, odluči da se pokaje, ode kod oca i izvini se za svoje ponašanje. Svi smo se mi jednom našli u položaju bludnog sina, gde su nam velike stvari bile prioritet. Zato ne jurimo za materijalnim stvarima, bogatstvu, već vratimo vrednost porodice. Dosta je da u vestima čitamo kako je sin ubio oca zbog nasledstva. Budimo onaj koji se pokajao i tražio za oproštaj, koji želeo početi iznova, rasterećen zavisnosti za novcem, a napojen ljubavlju najprije prema Gospodu, onda prema roditeljima, bližnjim i sebi. Zanemarimo prolazne stvari poput novca, koji možemo reći da jeste bitan, ali isto tako i prolazna stvar, sitna stvar.
pružimo pažnju ljubavi, jer je ona ta koja ostaje večna. A sada čućemo besedu Lazara Novkovića. Na prvi pogled, religija i nauka su kao voda i ulje. Ne mešaju se. Nikad. Ali kada malo pogledamo dublje, možemo samo da vidimo da su religija i nauka kao dva putnika na istom putovanju, ali drugačijim putevima. Dok se religija oslanja na veru i na osjećajnost, nauka se oslanja na dokaze i na činjenice. To je dovelo do mnogih sukoba u istoriji, kao, na primer, Galilejeva sudbina zbog poudaranja heliocentričnog sistema, do modernih rasprava o evoluciji. Mada, dok nam religija svojim dubokim duhovnim učenjem pokazuje moralne i učenja s moralnim vrednostima, nauka nam pomaže da te vrednosti razumemo u praksi. Reći da se ljudi predostavljam, da dalje ide Dušan Đurđević. Još jedno. Ali pa i Đurđević, da vidimo da. Sešao sam Dušan Đurđević i Alastasko Dušan.